Отлин, это что? Исто. А что мне там? Вот что начал промывай. Ваня. Ой, сам пробовал. Тайно прикрывай, прикрываешь. Dobro, dobro. Sada ćemo da, da mi ima da. Ono, ako nema, onda ne možemo. Ali daj kako koliko sati, još je rano, brad. Ma te se sati, ali oni... Šta je ovo te, bro? Šminka za, ovaj, čekaj se za ovo, jel to? Za ovo? Da. Za ovaj, tečni put. Da, dobro je to što ste. Na, ruka, ruka. Taj paravan jebeni. Evo, nestalo mi 700. Kako je moguće? Evo, nestalo. Da, Bog da mu ništa opravo. Bože, sad čovjek, ko, kako, pa gde držiš to žiža? Putašni. A jebem ti. Evo, nestalo. Znaju i Mića i Milan. Pa to je stvarno strašno. Dobro, dobit ćeš žuru. A dobit će da dođe sud. Pa šta se sikira, Žiki, bit će paran, samo nas. Dobit ćeš sad za žuru. Evo, zamisli, prazna mi ova. Mogu da zavljamo. Ti si barem to žiža imala, ja nisam imala ništa. O, Bože. Jel ima nešto? Samo te hoću. Jel ima paravana?